Ljudi, pošto brojni ljudi mi pišu, i neki bliži nama i naravno vi u inboxu, kako, šta, gde. Ja sam planirao, ali znate kako, ovo je neko također planirao. Jel te, ja sam razmišljao da sutra bude posle liturgije jedan protest tamo u blizini Srđanove kuće da se ode, gde je kilometar i po dva crkva od njegove kuće i to je njegova parohija kojoj pripada, da se ode do njega. Ali šta je problem tu? To je problem što je sutra Veliki petak i što mnogi ljudi su naši ljudi, jel te, većina ljudi ovde su vernici, idu u crkvu, idu na liturgiju i dosta ljudi je otišlo van Beograda, kako se zove, i dosta ljudi nije tu koji bi došlo. Sigurno ćemo praviti neki protest u toku sledeće nedelje, sigurno. Samo ćemo morati da odredimo datum u dogovoru sa nekim tu ljudima, opet vam kažem, iz mog bližeg okruženja. I također ćemo videti šta ćemo. Ja sam za to da se blokira neka vitalna saobraćajnica, neki deo grada. Jer nema svrhe, Srđan nema nikakvo krivično delo, nije učinio, oni su namagarčeni. Moj status današnji ste videli možda. Samim tim što nigde nema priče o tome da je Srđan terorista i to, samo se ta priča pojavila u trećem dnevniku RTS-a. Znači, samim tim su oni pokazali da su oni namagarčeni, da to nema veze sa životom i da je to smešno, zašto oni njega optužuju. Informacije su stigle da je depeša u razne policijske stanice, to jest mail, stigao opasnosti otklonjena negde ispred 12 u četvrtak veče. Znači, ljudi, tu smo, razmišljamo o svemu, nemoj da mislite da ne razmišljamo. Znači, lično ja i tu neki ljudi iz UNS-a, koji su, ono da kažemo, nas tu 5-6, jel te, ne glavnih, ne to, nego nas 5-6 koji se najviše čujemo, imamo najviše interakcije. Svi ste vi koji pratite i podržavate UNS. Nemoj da to, da bude oko toga dileme, znaš, ko je UNS, ko nije. Ne, to što vidite mene i Srđana samo, uglavnom to je iz taktičkih razloga. Dakle, kao što sam i ponovio, može nas 20-ak uvek da se skupi na bilo koje novo snimanje što idemo. Znači, toliko smo sposobni, toliko nas ima u Beogradu bar. Ali šta onda ide? Onda idu prekršajne prijave, kazne i to neće nam pomoći Sveti Petar da platimo. Ovako, i kad je nas dvojica i ako izleti neka kazna, svi možemo da se snađemo da to rešimo, razumete, na neki način. A ovako, ako bi nas bilo 20-ak stalno, oni bi namerno to radili, ispalo bi onda da Srđan i ja nameštamo, što se kaže, da nameštamo pandurima ljude da im kazne lupaju. To sam teo da vam kažem, znači, pritisak se vrši, pišite statuse, delite ovaj live, pisat ćemo još, pisali smo juče ispred UNS-a i predali u Palati pravde, znači zahtev za hitno oslobađanje Srđana i za njegovo puštanje, znači da on ima slobodu govora, da može preko interneta da se obraća ljudima, jel? On je, pored toga ovog što mi radimo, mislim, ovo mi radimo svi na dobrovoljnoj bazi i radimo da bi se oslobodili, pored toga on je čovjek uz pomoć interneta zarađivao novac za osnovne potrebe svoje porodice. Opet vam kažem, znači, Srđana su UČK ekstremisti zapalili restoran u kom su radili njegova majka i njegova supruga. On ima dvoje maloletne dece, malog dečaka od 2,5 godine i ćerkicu od 17 godina. Znači, ovo je nehumano što oni rade. Znači, ovo je nehumano što oni rade i kako se odnose prema njemu. Jer on čovjek ništa nije uradio. Čak i da je zapretio, a nije zapretio, jer sam ja svedok, ja sam sve vreme bio pored njega. To je sve bilo u vidu performansa i pozivanje naroda dođe, da ovde nešto radimo sa motikama, vilama, grabuljama, sa alatom koji koristimo svi u nekim stvarima, kažem, i da ima tamo neki live, sad ne znam da ja sam rekao, lekari da dođu sa stetoskopima, receptima, olovkama, pogotovo ovi neuropsihijatri da dođu da prepišu neki recept ovom tamo, takozvanom predsedniku Srbije. Takozvano maci Srbinu, a svi mi znamo da je on Aca Šiptar, ali dobro, to nije ni bitno, on sada nije predmet naše priče i ničega. Znači, apel da svi dele, bit ćete obavešteni, moramo tačno da se mi usaglasimo neki oko koordinacije šta i gde, šta ćemo i kako ćemo, gde ćemo da blokiramo, jer ovo više ne vodi ničemu. Čovjek je bez ikakvog razloga u kućnom pritvoru, bez ikakvog razloga ne može da se oglašava, ne može da
jednostavno svojoj porodici da obezbedi neku minimum egzistencije zbog toga što, eto, jedan Aleksandar Vučić misli nešto ili ne misli. Uplašio se ili se nije uplašio. Naravno da si se uplašio, Vučić, evo, znam da gledaš ti i evo, da ti znaš šta ti ja sve poručujem stalno i znaš da smo ti obećali da ćeš ići 50 godina na robiju za slučaj da poživiš 100 godina, da tada izađeš tek sa robiju. Znači, to će 100% ti se desiti, da znaš. Ni slučajno neko da mu padne na pamet ono najgore Vučiću i to da uradi. To ni slučajno nikom da padne na pamet. Zašto? Zato što on nije čovek, on je nečovek. On ljude maltretira, on ljude zlostavlja psihofizički, on ljude reketira, on se bavi svim i svačim. Znači, evo jednog čoveka koji je pošten i čestit, koji je prijavio juče ka ekstremistu u Beogradu. On je zatvorio, od njega napravio teroristu. To rade njegovi Goebbelsovi mediji. Znači, on je klasičan Hitler, a ovi ostali su svi mali Goebbelsi. Znači, i DJV i svi ostali, ovi goveđi mediji i njegove novine. Dakle, delite također onaj snimak gde je Srđan, znači ima snimak od 3 sata, jeste stvarno duga emisija. Ne, ja sam je gledao iz dva dela, iskreno, kada sam upoznao Srđana, da vam kažem, zna on to. On će vam o tome pričati kad ovaj bude na slobodi, kako smo se upoznali, gde smo se upoznali. Upoznali smo se kad smo čekali Noga u julu da ga puste ispred Palate Pravde. Eto, tada smo se Srđan i ja upoznali, a nešto nisam vidio da je Nogo se ikom javio, da je nešto uradio, da je nešto pozvao, da je napisao neki apel, neku molbu, žalbu, tužbu, pritužbu, bilo šta. Znači, stvarno, to je neljudski sa njegove strane, ali dobro, mi sa njim na kraju krajeva smo imali neke kao nesuglasice, ali opet ništa. To je rešeno u smislu, eto, neka je Nogo živ i zdrav, srećan mu put i zdravo, nikako je specijalno sad ono, razumete, nije bilo ni blizu kao ono što je Srđan imao na Bežani ili tako nešto. A tog čoveka treba iskreno da bude sramota što se nikom nije javio, što ništa nije napisao, a on je pravnik. On je pravnik i što smo ga i drugi put, Srđan i ja, imaju snimci, dočekali ispred Palate Pravde ono u septembru, kad je bilo paintball puškarenje, kako se zove, šta je već najavljivo. Tako da, iskreno, ne znam šta bih vam rekao o njemu i dosta pitanja o tome ide. Znači, ja pogledam kasnije pitanja kad odem negde nešto da radim, nebitno šta god, da šetam, da li sedim kući ili šta god, ja pogledam koja vi pitanja šaljete, mnoga su pitanja za to. Mnoga su pitanja za opoziciju, pa opozicija ne postoji, znate. Ovde je juče bio Jakšić i rekao je, kaže, bio je na sastanku on tamo inače sa njima, kao pošto on ima tu neki pokret, Živi zid ili Narodna jaka Srbija, sad da vas ne slažem kako se zove, ili jedno i drugo spojeno. Kaže, pa oni tamo kao da su, izgledaju kao da su ortaci, kao da su prijatelji najbolji, ono, tamo se pije kafa, tamo se časka, svi se polako spremaju za izbore i to je ono što vam kažem. Ta opozicija ili je na kazanu kod Vučića ili je nakazano kod UDBE i sistema, što bi se rekli. Znači, nema, oni nemaju, naravno imaju neki mentore kao poput ovog Soroša, ali Soroš je mentor i Vučiću, tako da, a kada optužujete Đilasa da je Soroševac, ne kapiram zašto ne optužujete i Vučića da je Soroševac. On se s njegovim sinom sastajao, on podržava taj fond za otvoreno društvo i uopšte mi nije jasno ono kako je samo ovaj Soroševac, a nije i Vučić Soroševac. To mi logika nije jasna malo kod ljudi, ali nije ni bitno to. Bitno je da se Srđan hitno pusti, jer Srđan je nevin. Razumete, on leži nevino u kući, nema pravo da jednostavno egzistenciju obezbedi svojoj porodici. On ima bolesnu majku, dvoje maloletne dece, ženu. Žena i majka nemaju pravo na zdravstveno osiguranje, već 2 godine kao ni on, kao i njegova deca. E sad vi zamislite u kom paklu živi Srđan i kada neko napiše da je Srđan UDBA, da prima pare ili to. Verujte na reč da je to glupost, jednostavno, mislim, taj ko to piše, to je, treba se stidi, znate. A ta UDBA dobro radi posao jer svima ubacuje crv sumnja za svakoga. Znači, svi su UDBA, svi su ovakvi, svi su onakvi, odmah čim neko pokuša, on je UDBA, odmah čim je neko, nešto krenuo da priča sa nekim, odmah su ga slikali sa nekim, šta mislite da bi se ja s tom policijom u životu ne bi reč rekao, ali jednostavno ne mogu im kažem mrš, kad oni tu dolaze službeno da nešto pitaju, pogotovo kad su ti neki skupovi i oni moraju nešto da pitaju ili tako, eto. Ja bih im najradije rekao da mogu marš, ali ne mogu, izvinite. Znamo kakvi su, znamo za koga rade, sve znamo,
ali svi mi moramo da se ujedinimo protiv svih poluga režima i da jednostavno ovaj režim satremo, da on više ne bi satrao nas, jer satire i celu Srbiju i nas Srbe i sve živo satire. Ovaj režim je totalno destruktivan, ovaj režim je i autodestruktivan, ali opet što ja kažem, i što Srđan kaže, takođe on je pričao, šta nas briga za one koji su ušli u pakt sa đavolom, šta nas briga za one koji su ušli u šeme sa Vučićem. Ljudi, vi ste krivi, ne mogu vam ja sad pomoći. Išli ste sa đavolom, ne možete drugačije očekivati da vam bude nešto bolje u životu, a sklapali ste pakt sa đavolom. Tako da, ono, evo samo nešto vam pokažem. Spasoje, mnogi pitaju za Spasoja, Spasoje je jako ljut. Znači, Vučić ovo što radiš, Spasoje će da Spasoje sve prati, Spasoje ljuti, Spasoje će da se grdno naljuti na tebe. Vidjet će šta će Spasoje da ti kaže. Ja ne mogu sad da pričam u njegovo ime, kad bude Spasoje došao, on će da ti kaže. Znači, imaćete ozbiljan problem ti Spasoje, da ti ja kažem. Ovo je šalu na stranu, morali smo malo i da se našalimo u ovoj priči, da ne bude suvoparna, da ne bude ista. Jer stvarno, ljudi, ja bih volio da vam kažem nešto novo, što vam nisam rekao već po 1000 puta, možda sam malo čak i da izvinete i dosadio ova moja njuška da se viđa stalno kod vas, na vašim kompjuterima i na vašim telefonima. Znam da brinete za Srđana, brinem i ja, Srđan je dobro, eto, samo jedino što nam ostaje je da medijski pritisnemo, znači medijski preko društvenih mreža, da pritisnemo sve žive, da puste Srđana, jer je on na pravdi Boga osuđen, on ništa nije uradio. Što kaže Bosika, to je imperativ, to što se on govori, ali naš imperativ svakako nije bio da uradimo nešto nezakonito. Znači, mi smo jasno i govorili, ultimatum je do nedelje u 12 časova da svi oni koji su na spisku podnesu ostavke. Ako ne podnesu, narod će da dođe i narod će da odluči. Znači, ne može to navođenje, narod će da odluči. Narod može da dođe i kaže, dobro, vi ljudi svaka čast, Srđane, Aco i ostalima što su bili u toj celoj priči, vi ste nama omogućili da mi dođemo ovde, da nemamo onaj kardio protest oko koga smo vas, ne vas, ne nas, nego oko koga ste sve žive pljuvali i sa pravom ste pljuvali, ne mogu da kažem da niste. Ostali smo ovde dva dana, Vučić nas na ono kao, Vučić nas ne ferma ni 2%, idemo kući. Možda će to narod da kaže, možda bi narod rekao nešto drugo, možda bi narod hteo nešto drugo da uradi, ali tada bi bila, posle tog vremena bi odgovornost sišla sa nas na Vučića, ili on dobio ultimatum da ih sve makne, jer ne rade svoj posao kako treba, i to je prosto i jednostavno, to nema šta više ja vama da objašnjam, slušali ste to 100 puta, svi znate u kakvim problemima ste vi lično, vaši prijatelji, vaša rodbina i manje više svi ljudi iskreno koji žive u Srbiji. To što mislite da ovih što piju kafe po kafićima i to da je njima lepo, ne, nije, nego jednostavno njima je to najveći domet u životu da popiju kafu tamo u centru Beograda, da se slikaju, da okače 50 slika za Instagram, i to je jednostavno njihov mozak. I opet, ne možemo nikog da osuđujemo, razumete? Kao što svako ima pravo na izbor, ja kažem. Ovi sendvičari što glasuju za Vučića, to je njihova stvar isto, oni veruju, ne znam, neki veruju da je Vučić napravio vakcinu, neki veruju da je Vučić daje penzije i plate, neki veruju da ovih 30 eura dva puta, što po 30, da to Vučić daje iz svog džepa. Ja ne mogu njih da ubeđujem, s takvim ljudima i nema priče, samo im kažeš dobro, u redu, aj zdravo, jeste, tako je i šetnja. Tako da, evo nas još malo ispred nenarodne skupštine. Ovo je sada najbitnije. Pravda i sloboda za Žunića, apsolutno pravo na govor, apsolutno pravo na izražavanje, apsolutno njemu pravo da ima pravo na Google, na internet, na sve pretraživače, jer čovjek jednostavno živi i zarađuje od toga hrani svoju petočlanu porodicu. Znači, ima malog sina, bolesnu majku, ima ženu i ima maloletnu ćerku. Tako da, ljudi, Vučić je jedan zlikovac i terorista zbog toga što on ima neke fiks ideje ili to, ili se plaši, očigledno se plaši Srđana, očigledno mu je Srđan trn u oku ozbiljan, a zna on i zašto mu je trn u oku ozbiljan. Zato što ga je on otpevao, što bi se reklo ovako, rečnikom naroda, on ga je otpevao Šiptarima. Znači, on je imao papir gde mu se Srđan obratio kao koordinatoru svih službi bezbednosti, da je ugrožen, da ispod njega živi UČK ekstremista, a on nije odreagovao. Znači, to nije ono
e, znate, neko mu je napisao ima problem sa komšijom oko 2 metra njive. Ne, to nije taj problem. Ovo je najveći mogući problem koji ti možeš u životu da imaš. Znači, u realno, od terorizma, od UČK ekstremizma u Srbiji, nema većeg problema, da se ne laže. Znamo kako su ljudi sa Kosova i Metohije prošli sa njima. Krivimo mi nekada njih što su oni došli ovamo i šta su radili. Ali da vam kažem, sutra ćete imati emisiju kod Marija, snimao sam, pa će sutra izaći. Malo sam tu i pričao o tome, znači država je trebala da zaštiti te ljude, nije trebao da ih zaštiti ni niko živi, ni politički prvaci, ni ovaj ni onaj, znači država je trebala da zaštiti sve te ljude na Kosovu, da ih Šiptari ne bi maltretirali, da ih Šiptari ne bi proganjali. Što se kaže, sa takvima, da ne koristim izraz, ali ti Šiptari na Kosovu što žive, to je stoka, i da iskreno. I sa njima je jako teško živeti. Ja sam čuo priče i svedočenje ljudi da oni, na primer, sad ovo malo je bizarno, ali nema veze, opet moram da vam kažem šta mi je dosta ljudi reklo, nije jedan, a vi ćete pitati neko ko je sa Kosova i Metohije, da im se desi da ujutru izađu i na onom otiraču ispred vrata nađu izmet ljudski, znači to su oni radili Srbima tamo, između ostalog, to što su ih ubijali i to sve, to smo znali i pre toga što su silovali devojke, to smo znali takođe, kako se zove, zna se ono, mislim, živjeli, a mi ništa od toga njima nismo radili. Rat kad je rat, to je druga stvar, ali ja vam govorim u mirnodopsko vreme, znate. Neko je naseljavao, a znamo i svi ko je taj koji je naseljavao Kosovo, znam zbog moje porodice i sa jedne i sa druge strane. A zamisli, gle čuda, posle 45. izbeglicama srpskim sa Kosova i Metohije koji su pobegli od Zuluma, Arnauta, je bilo zabranjeno da se vrate na svoje imanje. Kada je donošen prvi zakon o restituciji 90-91. Slobodan Milošević nije doneo zakon da se vrati imovina manastirima u Metohiji, jer skoro celu Metohiju, a pogledajte kolika je Metohija, ona je jedan manji del u Kosovo i Metohije, skoro cela Metohija je imanje Srpske pravoslavne crkve, naravno, koje su ljudi koristili za život i sve, ali u katastrima onim starim, to imanje Srpske pravoslavne crkve, jel te? Naravno, ti ljudi, kad bi se Srpske pravoslavne crkve i to vratili, oni ne bi sigurno uzimali od ljudi koji tu žive na tim imanjima, normalno. Naravno, da bi ih pustili da žive, tu bi išli neki sporazum i dogovori, ugovori o tome da se ta imovina nikako ne može otuđiti i prodati. Sve to moglo zakonski da se reši, ali tada je načinjena još ta greška. Ustavom iz 74. Kosovo i Metohija je postala autonomna oblast i Vojvodina. A sada ja vas pitan, kada Srđan i ja kritikujem ono 75-godišnje lobotomiju, gde je srpska krajina, gde je autonomija, na primer, za krajinu, gde je autonomija za Srbe u Bosni, sad ne ima, posle onog celog krvavog rata. Gde je autonomija za Srbe u Albaniji, ima Srbe u Albaniji. Razumete, to je isto veliko pitanje. A ne, samo su Srbi platili cenu svega toga. Dobro, da li su zaslužili ili ne, to je drugo pitanje. Njihovi politički predstavnici tada su bili loši. To je svima jasno. Ali ljudi, mi sada moramo da se borimo za pravdu, za pravo. Između ostalog, zbog tog Kosova i Metohije, Srđan, koji nema rodbinu tamo, znači nema ni sa jedne ni sa druge strane, zbog tog Kosova i Metohije je platio. Znači, platio je time da njegova porodica nema šta sada da jede, da su oni u jako teškom materijalnom stanju, da zbog šema i kombinacija Vučića sa Haradinajem, a Haradinaj je lično zvao da se pusti taj ekstremista 3 sata posle hapšenja, znači zbog Vučićevih šema i kombinacija, porodica Žunć, na primjer, u konkretnom slučaju, nema sredstava za finansije, nema sredstava za život, nema nikakvih finansijskih sredstava. I sad i ono što je imao Srđan, znači što je radio preko interneta i sve to, sad mu je to zabranjeno. Zamislite, zbog nekog fingiranja i zbog nečega što se neko tamo plaši i što neko tamo pretpostavlja. Pa znamo da si se usro, Vučiću. Znamo da si se usro od Srđana, šta ti je, brate, to svi znaju. Znaju svi, pa nisu ljudi glupi, ljudi znaju analogiju. Znaju da ako nema sutra priče o tome, znaju da si ti to namestio. Ako ima sutra priče o tome, znaju da si namestio, razumeš?
E, samo što si se zajebao, ne znam šta si mislio, razumeš, nisi nišao da uzimaš kod Srđana u kuću, ništa nije bilo, nije bilo nikakvog pretresa, mislim ne bi ništa ni našli, naravno, jel te? Ali dobro, ajde, ovaj proces vam je smešan, vi sada samo pokazujete silu. Ovo sve što radite, to će pasti tamo, pred svim ovim svetskim studovima, pisano je Amnesty Internationalu, pisano je svugde, znači sve tužbe i žalbe su podnete. Ljudi, ne brinite, jutros je advokat Bosika to rekao, iseći će to ovaj naš čovjek koji seče, pa će posebno na YouTube i na Facebook da stavi taj deo gde on priča samo o Srđanu i njegovoj situaciji na jutrošnjem iseljenju. Jutro smo učinili eto još jedno dobro delo našom medijalizacijom i prisustvom svih onih ljudi, svaka čast, mnogi su bili unutra, a nas 30-ak je bilo ispred, svaka čast svima koji su došli, videli ste i poznata lica, koje su vam jako dobro poznate iz naših live-ova i od svugde sa društvenih mreža, tako da eto, to je to. Još jednom, pravda i sloboda za Žunića, znači apsolutna sloboda, jer čovjek ništa nije loše uradio, znači čovjek je pozvao da narod dođe ovde da nešto radimo, da pravimo ovaj ograđen protest, da bi tu bilo sve to navedeno i u prijavi protesta, znači prijava protesta policiji, sve je navedeno i da je navedeno da će doći poljoprivredne mašine, navedeno je sve, znači da će biti tu ljudi, da će biti obezbeđenje, da će biti kontrolisan ulaz baš zbog tih para policijskih snaga, zbog tih nekih SNS batinaša, zbog tih nekih navijača, po znacima navoda navijača, postoje mnogi pravi navijači i ja sam navijač, navijam za jedan klub, nije bitno za koju, sami znate i pretpostavljate za koju, ali to nije uopšte bitno, to nije tema ovog svega, ali svako od nas, većina ljudi isto također navija za jedan od ta dva najveća kluba, ali ovo je prevršilo svaku meru i ti navijači po znacima navoda, oni samo koriste to i kriju se iza imena navijači za pridobijanje protiv pravnih materijalnih sredstava koje oni dobijaju na razne načine, njima se robi i opraštaju, njima se oprašta reketiranje, njima se oprašta maltretiranje, ali oni onda kad treba, onda biju, ljudima upadaju kuće, tuku ih zbog toga što su protestovali, zbog toga što su upadali u RTS, onda isto takođe dolazili su 7.7. i kasnije, posle 7.7. možda ne prvo večer, nije vremena su stigli, ali 8. i nadalje su stizali i pravili probleme svima nama, koji smo jednostavno želili da se već tada oslobodimo sve ove tiranije. Ali dobro, oslobodit ćemo se mi kad tad. Znači, naši najuporniji će ostati i opstati, nas neće slomiti ni Srđana, ni mene, ni sve vas koji nas pratite, našu sabraću u ovoj borbi. Vi svi znate kakva je naša muka i patnja sa ovim režimom, a pogotovo vi koji ste u inostranstvu, vama svaka čast momku iz Austrije koji je došao ovde da se vidi sa porodicom i devojkom i ostalim prijateljima, pozdrav veliki za njega, znam ko je, koji je ovde došao sa nama da bude. Pozdrav momku iz Italije koji je oženjen u Italiji sa Italijankom, ima ćerku, on je došao, neki ljudi nisu došli, neću ja da kritikujem, svako zna zašto nije došao. Znači svako zna zašto nije došao i zašto treba ovde da bude. Biće i to, biće i uspešan protest kada budemo mi organizovali, pa ćemo videti ko je došao, ko nije, ali opet, ne možemo se predavati ljudi, ne smemo to ako je jednog nema od nas, da sad ne dođete vi da se borite za svoju i našu slobodu. Znači to ne može tako. I te znamo, imamo pouzdanu informaciju od dva naša prijatelja koji nisu iz Beograda, da su im ovde u blizini otvarali automobile i proveravali šta imaju, doduše i oni kažu da su bili ljubazni i kulturni, ali su proveravali. Tako da Vučić se definitivno uplašio motike. Kuku nećemo nositi, ali motiku ćemo nositi, da znaš Vučiću. Pa ti vidi šta ćeš, mi moramo da radimo ovde nešto. Ima ovde puno da se radi i nemoj ti nas da zezaš, ima ovde puno da se prekopava da se radi. Tako da eto ljudi, još jednom uz poruku, apsolutna sloboda govora i kretanja za Žunića. Do sledećeg viđenja. Naš običajni pozdrav. I ono što mi u srcima želimo i nosimo, sloga biće poraz vragu, pa se vidimo.